veče i dobrodošli u još jedan IDJ Hot specijal. Moja večerašnja gošća je Gia. Dugo ste očekivali i među poslednjima, to je poslednje iz druge sezone koju ću ugostiti kada su naši takmičari u pitanju, i to zato što nas dve nismo uspela nikako da se dogovorimo kada ćemo snimiti. Ali kao što sam rekla za Sanju, tako ću reći i za nju. Najslađe za kraj. Tako da večeras razgovaram sa njom i nadam se da ćete i nju malo bolje upoznati. Nadam se da će se otvoriti malo više. Takođe za nju mi se čini da ni ona se nije dovoljno pustila i da niste imali prilike da upoznate baš onako kakva ona jeste. Pa eto, večeras ćemo nadam se malo bolje upoznati i ispričati se. Ćao! Ćao Danice, hvala ti puno na pozivu. Drago mi je što sam sada sa tobom. Uvek. Konačno, eto, posle 100 godina. Ja se samo nadam da ćemo ti i ja imati više sreće u budućnosti kada je nalaženje u pitanju, kada su emisije u pitanju. Eto, imali smo malo poteškoća oko toga, ali čini mi se... Pa, lepih poteškoća s obzirom da si dosta putovala, da si dosta radila. Da, dosta se radilo, putovalo i eto, jedva smo se našle, ali drago mi je što smo uspjela na kraju. Da, kao što sam rekla, dosta si putovala i dosta si radila, pa hajde da krenemo od putovanja. Čini mi se da si se odmorila, da si dala sebi malo duška prvo, pa si onda... Joj, pa nekako su svi, ja mislim, čekali da IDJ stane na bar ono par dana. Da se posvetimo sebi. Meni je to najviše falilo, iskreno, jer nekako sav taj umor me stigao i baš mi je trebalo malo da zaboravim i na društvene mreže i na svirke i na sve to. Tako da putovala se, bila sam kod Lejle u Belgiji. Kod Lejle? Kod Lejle, da. Ne znam, bilo je baš lepo i napunila sam bateriju, što se kaže, tako da sam sad spremna za što više svirki. I rada. Sa kostom, jel te, da? Da. Tako da, eto. Počela si da nastupaš sa kostom. Kako izgleda to? Jel su ljudi zadovoljni? Vidim da često nastupate. Da, pa ja sam jedva čekala da krenem sa nastupima, iskreno. Sa kostom jako dobro, mislim, sviđa mi se ta ideja da zapravo ja i Kosta radimo zajedno. Skontali smo da jako dobro funkcionišemo na svirci, ljudi vole to što radimo, tako da trudit ćemo se da nastupamo svuda, ja se nadam, i van zemlje, tako da, eto. Biće, da. E sad, ono što sam primetila i moram da ti čestitam na tome, to je da se tvoja pesma baš dosta vrti na radiju. Hvala ti puno. Kako god se bilo gde upali radio, uvek se nekako tvoja pesma čuje. Kakav je osjećaj čuti svoju pesmu na radiju? Kakav je uopšte to? Jo, meni je to predobro. Bukvalno nekad i zaboravim da je kao da sam to ja i da je to moja pesma. Nekako, eto, i kada vidim uskoro 2 miliona na pesmi, to mi je prevelika stvar, ali zapravo to osjetim kad, ne znam, neko mi priđe na ulici i kaže bravo, kao slušamo tvoju pesmu, odlična je. I to mi je baš drago, tako da jedva čekam da još radim, vidim da ljudi već očekuju nove pesme, nove projekte. Tako da trudit ću se da zadržim taj level, čak možda da idemo i ka nečemu više. Da, e sad, ti kada je tvoja pesma trebala da izađe zapravo i davala si intervju baš ovde u IDJ Show studiju i rekla si moja pesma je hit. I bila si sigurna u to i to se ispostavilo kao tačno. Mnogi su nekako upoređivali tvoj fazon i generalno tu prvu pesmu da dosta podseća na Prijovićku. I tebe smo više puta slušali tokom šova da pevaš njene pesme. Da li to znači da ideš u tom nekom smeru? Ja Prijovićku jako poštujem zbog svega što je uradila i nekako po pesmama i po njenom životu mogu da se poistovetim skroz i jako volim privatno da slušam njene pesme, pa sam se i trudila da u takmičenju to provučem. Možda je to bilo i previše na neki način jer stvarno sam potencirala to, ali s druge strane mislim da ne bih voljela da budem, kako ne kažu, Prijovićka 2 ili da idem baš njenim stopama. Mislim da svako na sceni ima neki svoj put, pa tako i ja, i mislim da, ne znam, ja generalno volim jako Editu, volim Sanju Vučić, volim taj neki fazon i stil pevača i nekako mislim da bi išla ka tome, ne bih se držala jednog pravca, već nekoliko njih. Da, nekako za Prijovićku se možda najviše vezuje folk.
Da, a ja stvarno mislim da mogu svašta nešto da provučem kroz svoju karijeru, svakakve žanrove i trudit ću se da to i uradim. Tokom šova čini mi se da tebe nekako i možda još par nekih učesnika nismo uspeli do kraja da upoznamo. Nekako niste možda dali u potpunosti svoj karakter i ti si to isto negde napomenula pred kraj sezone. Zašto? Joj, pa ako me veruješ i dalje se pitam zašto, šta me je to kočilo, ne znam i dalje, ali nekako mislim da je taj strah od kamera, jer prvi put smo tu, mladi smo svi generalno i mislim da treba vremena. Neko je tu došao sa iskustvom i već je naviknut na sve te stvari. Mi ostali, mislim, meni generalno i u životu treba puno vremena da se opustim i pred ljudima i pred društvom, a kamoli pred kamerama i pred tolikim brojem ljudi koji je pratio šou. Tako da mislim da me to najviše kočilo, što nisam uspela da budem skroz ja. Da, što si rekla, nisam tipična južnjakinja. Da. Nekako to od južnjakinja uvek očekujemo da će sve vatreno brzo odmah, a kod tebe to nekako ide, što je možda i dobro. Sve lepo utavaš. Da, ja volim lagano, da, pa korak po korak. Šta kaže Niš? Niš kaže da je predobra pesma, mislim, tamo me najviše i zaustavljaju za slike i to, tako da mi je baš drago nekako da ljudi iz mog rada me podržavaju, to mi je baš ono predobro. Kada si pomenula podršku, zanima me nekako i ko ti je bio najveća podrška i tokom šova i kada je porodica u pitanju i možda recimo i kad je sama prijava bila u pitanju, kome si prvo rekla, ko te najviše, recimo, da tako kažem, gura kada je tvoj talent u pitanju, već godinama? Pa svakako roditelji. Roditelji su u poslu već dugo, do duše, sada su stali sa tim. Ali, eto, nasledila sam talent prvenstveno od njih i mislim da oni najbolje razumeju kako je u ovom poslu. Zato sam imala nekako najveću podršku upravo od njih. Takođe, od svog dečaka, to moram da napomenem, on je uvek bio velika podrška, od prijatelja, to mi isto jako puno znači. I tako, svi u mom okruženju sa kojima sam bila u tom momentu kada sam se prijavila i to su bili kao samo kidaj, radi, verujem u tebe. Da. Pa eto, kako bude. A koliko te možda ljubav negde sputala da pokažeš sve i da se 100% recimo daš? S obzirom da si se zaljubila u toku IDJ šova, ko ne zna, u pitanju je Lejlin rođeni brat. Pa ja mislim da me nije uopšte sputala. Mislim da generalno nisam tip koga može ljubav da spute, jer... Ja sam lepo rekao. Jesi. Zato što nekako... ja ne pristajem baš na minimum i u odnosu sa prijateljima očekujem maksimum, tako i od ljubavi. Da me je sputavalo, verovatno više ne bih bilo u vezi. Da. Pa mislim, negde možda kao koliko ti je, recimo, pažnje oduzimalo s obzirom da si se zaljubila, nije, jel? Ma nije. A kako se desila ta priča? Sa Tarikom. Pa, desilo se tako što sam ja, jel te, kod Lejle bila u Sarajevu, nakon audicije, nakon svega, upoznala ga tamo. Ti i Lejle se ne poznate od ranije? Ne znamo se pre audicije, bukvalno smo se na audiciji prvi put upoznale i od tada smo se čule, ja mislim, svako večer na FaceTime-u pričale konstantno. Ja nisam ni znala da ona ima brata uopšte, niti me ono zanimalo. I ovo, bila je priča da ja odem kod nje u Sarajevo i ja kažem super, kao idem u putovanje, kao odlično. Inače, jako volim Sarajevo, to je predivan grad. I ništa, ja odem tamo. Skontam da ona ima brata, ja se upoznam sa njim i mislim da je to bila nekako ljubav na prvi pogled, da. Da, iako nisam verovala u to, bukvalno mi se desilo i kao za par dana smo se skontali i eto, tada sve traje već 8 meseci. Da, a kako to njemu izgleda, verujem da ste pričali, s obzirom da mu je i rođena sestra i devojka u jednom takmičenju, koliko je njemu recimo bio pritisak da izbalansira vaše nervne slomove tokom šova, šta treba uraditi, kako je to funkcionisalo i između vas dvoje i sa njim i sa Lejlom? Da, pa ja mislim da je on proživljavao, to jest ne mislim, nego zasigurno je proživljavao sve naše nervne slomove. Znači, kad je Lejla u pitanju i kad sam ja u pitanju,
prolazio je kroz sve ono što smo mi prolazile. Mhm. Tako da možda njemu bilo zapravo i najgore kao u toj situaciji. Mi smo se borile sa tim, eto, navika, ali on je sasvim ono, odsutan od svega toga i onda ne zna. Da, tako da njemu bilo možda i najgore. Da. A kolika ti je bila trema kada je on bio u publici na finalu? Pošto većina, zapravo, publike je bila porodica, prijatelji i tako dalje. Da. I kada je Lela nastupala, mi smo tu predstavili njenu porodicu, a onda kada si ti nastupala, morali smo da kažemo tu i Đin dečko. Pa kolika ti je možda bila trema? Najiskrenija da budem, nisam imala toliko tremu od njega koliko sam od njegovih roditelja, zato što imam preveliko poštovanje za njih i nekako mi je baš bilo, kao da su moji roditelji u publici, pa zato nisu ni bili, kao ne želim. Bio je brat i moja sestra, tako da, ne znam, u Tarika nemam tremu, on me zna, tako sam kako sam na sceni i ovako, tako da eto. Dakle, vi ste se tako sve sad onako potpunosti spojili, tebi je išao donao svašta nešto i ljubav i eto početaka karijere i pesmu i spot i svašta nešto. Kada je IDJ show u pitanju, ti si se pojavila na audiciji, imala si one afrolohnice, je li tako? Užasne afrolohnice. Joj, ta frizura mi je pakla. Ne dopada ti se? Ne dopada. Ja si da si to prizorom ostavila utisak veliki. Jezam, pa dosta njih me pamti upravo po tome. Da. Ali, eto. Eto, pojavila si se tako na audiciji i onda si potpuno čarala Natašu Bekvalac. Međutim, i ti si na razgovor u Chill Roomu i rekla da bi negde volala da budeš kod nje u timu. I vas dve ste imale neku neverovatnu konekciju tokom cijelog takmičenja. Ja ne znam šta se tu desilo, stvarno. Ali to sam, mislim, kada sam videla da je ona u žiriju, baš sam osjetila kao, to je to, ja idem kod nje, to je rešena priča. Mislim, kao što sam i za pesmu, ja uvek imam neki osjećaj i onda se to zapravo i desi. Šta smo pričali, Nataša? Pričale smo o vašoj konekciji, koliko je to bilo nekako odmah na prvu loptu i koliko ste imali jako, jako lep i čvrst i nekako poseban odnos tokom cijelog takmičenja. Zanima me, zašto si možda najzahvalnija i šta te je nekako najviše iznenadilo kod nje i šta ti misliš čime si je ti kupila? Koliko pitanja. Samo trenutak. Ne znam, ja Natašu jako volim i generalno, jako slušam njene pesme. Koliko puta sam rekao generalno do sada? Ne, nije važno. Neka iz broja gledalci pa neka nam napišu. Uglavnom, jako je poštujem i volim i kažem ti, kada sam videla da je ona u žiriju, sebi sam rekao to je to, ideš kod nje. Ne znam šta se desilo, ne znam kako smo se skontale, ali verovatno je neka hemija bila u pitanju, nešto, ne znam. I mislim, nikad nisam ni pričala sa njom zapravo šta se to njoj svidjelo kod mene, ali znam što se meni sviđa kod nje, mislim, če to je njena karijera, ona sama žena, bukvalno, koja je nekako svojim trudom došla do svega. Baš, ne mogu da kažem da mi je uzor, ali volela bih da imam takvu karijeru. Da. Bar približno. Da. Biću zahvalna. A šta ti je možda bilo najzanimljivije kada si onako malo bolje upoznala i rekla kao, nisam znala da je Nataša ovakva? Joj, pa mislila sam da je jako smirena osoba. Aha. Da. Da. Ali nekako se, bar je ja tako vidim, kao dosta hiperaktivnu osobu. Da, jako energična. Jako je, njena energija puca na sve strane i mislim da me je to na neki način ponovo kupilo, jer nisam očekivala, ja sam taj tip smiren ili sve lagano. I onda kad sam videla da je ona u fazonu Anđela, to će ovamo, znači sad ćeš to, sad ćeš ovo, sad ćeš, ok, radimo tako da mu kažete. Kako je Nata rekla, da. E sad, tvoje takmičenje, ti si uvek bila jako dobra. Imala si dobre izvedbe, stvarno si se i trudila, prelepo si izgledala na sceni. Hvala ti. Što misliš, koji je tvoj najbolji nastup? Joj, pa meni je jako drag nastup sa Blizancima. Iako sam najiskrenija od tog nastupa, ništa nisam očekivala zapravo. Najmanje sam se brinula oko tog nastupa i na kraju je bio najbolji. Tako da to je poenta, to bih i preporučila takmičarima koji žele da se prijave sljedeće sezone,
nemojte se brinuti. Bukvalno samo radite to što radite i lagano. Tako da dođi sebi da, isto, da. Jel te Aleksandar Mijović da. Lexington. To mi je jedan od najomiljenijih. Takođe sa Edijem, Sound Clash. Predrag nastup. Da, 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 jeste, jeste. To bih izvojila. Da je baš bio dobar. A što misliš, gde si najviše failovala? Joj, kao u svim ostalim. Mislim stroga proba sebi. Šalim sad. Se, ne. Ne znam, meni je svaki moj nastup baš onako poseban i drag. Ne znam, kao... Mislim da nisam doživjela fail kao fail. E, a sad, zanima me kako gledaš ti na nastup sa Barbarom. Čuli smo Reljinu stranu priče, čuli smo Barbarinu, na kraju smo svi shvatili da tu nije bilo ni najmanje loše namere, ni sa čije strane. I sve se super rešilo i svi su drugari sada i sve to sjajno. Ali nekako nikad nismo čuli zapravo tvoju stranu priče. Šta se tu desilo? Mislim da mi je to bio najzabavniji nastup u šovu. Kao u njemu sam baš ona izašla i kao sad ću se zezam, top mi je kao mašala i dalo. I onda kad smo stali i kao čekamo komentare žirija. Jel si imala uopšte sam... neku predstavu da će se desiti ono što se desilo? Jo, kao tu smo da se zezamo, ljudi volimo se, kao sve super. I Relja odjednom. Znači, Barbara, ja je gledam kao čekam da skoči na njega, jel da se nešto tu desi. Ali, ne znam, nisam očekivala da će uopšte biti takvi komentari, jel te? I mislim da je to više između njih, ja sam tu bukvalno bila, ono... Da, da, da. E sad, meni je to bilo jako nekako i simpatično i lepo što si ti došla i rekla ja nisam kolateralna šteta, ja sam ovo isto želela. Naravno. Ti si tu mogla da to prečuviš. To me jedino i zabolelo jer zašto bih bila šteta? Kao, ne bih to prihvatila da mi nije do toga. Tako da, samo sam izabrala nešto što mislim da bi mi u tom momentu više donalo, što se ispostavilo se tako na kraju, jer nakon toga glasovi publike su otišli gore. Da. Tako da, showbiz, što Barbara kaže. I to je možda isto savjet za takmičare u sljedećoj sezoni. Nekad možete i da napravite tako nešto, to će vam sigurno doneti bodove. Samo se zezajte i uživajte. Nemojte ozbiljno shvatati. Da. Voljela bi da nam malo pričaš i o svom detinjstvu i o generalno odrastanju u Nišu i kasnije tvoje studiranje koje je svima jako interesantno. Koje je stalo. Stalo, jel? Stalo je. Dakle, filozofinja ništa. Vidimo se. Nema ništa tako. Nema. Mislim, za sad nema. Za sad, dobro. Za sad nema. Završila sam prvu godinu filozofije, onda je krenuo Edidža show i rekla sam sebi, devojko, sad ćeš da gradiš karijeru. A mislim, da se ja vidim u filozofiji 100% kao i u pevanju, ja bih radila to. Da. Ali ovako ne želim da budem 50% tamo, 50% ovamo i na kraju ne dobijem ništa. Tako da na taj način gledam na sve to. A kako je došlo do toga da upišeš filozofiju? Ja sam zapravo htjela da upišem psihologiju, ali nisam upala i onda sam upala na filozofiju i bilo u fazonu, ok, to je sve, ono, pedagogija, filozofija, psihologija, sve u jednom, možda će mi se svideti, nije mi se svidalo na kraju i zato sam i stala. Išla si u nižu muzičku školu, da. Svirala si klavir, da. Ko te upisao? Ko ti je dao predlog? Ko je otkrio tvoj talent? Tata je otkrio moj talent. Tačnije, mislim da sam samostalno došla do svega toga, jer sam pre muzičke krenula da snimam kavere koje sam kačala na Instagramu. I to sećam se, bukvalno je bila ono, mračna prostorija da mi se ni ne vidi lice koliko mi je bilo sramota od društva, kao šta će reći, vidi ovo kao peva tu nešto. I... Ništa, kačela te kavere i moj tata je bio u fazonu, šta radiš ti, ajde, kao idemo u muzičku da se upišemo. Da. I ja rekla, okej. I ništa, otišli smo. Krenula sam tu na solo pevanje, uporedo svirala klavir. I tako, mislim, jako dobro iskustvo, napredovala sam dosta. A kada si snimala te kavere, eto, to nismo znali, kako je reagovala okolina i koliko se tebi to dopalo? Pa, meni se dopalo zato što sam ubrzo dobijala feedback od
tipa pevala sam Adila, pevala sam Senidu, baš sam ono, dobijala feedback i komentare od njih i bila smo u fazonu sada ću snimati sve, kao da dobijam like od svakog poznatog pevača na svetu, razumiješ? Tako da to me nekako guralo i bila smo u fazonu, ok, ovo što radiš možda ima smisla. Da. Kao što ima. A te svirke koje si radila u Nišu, kako je to izgledalo? Kako si došla do toga da radiš svirke? Da, pa to je bilo jako amaterski zapravo. Akustične svirke su bile u pitanju. Ja, gitarista i tako, kafići, ništa posebno. Kako ste se sklopili ti gitarista? Kako si došla na ideju? Prva svirka mi je bila na Splavu sa Eminom i Baxerom, možda neko zna za njih. Ne znam, oni su mi baš bili nekako odskočna daska, jer u tom momentu sam bila puna nesigurnosti, kao prvi nastup, još dočak nove godine. Opa. Kao ljudi očekuju da je to sad neka pevačica koja je stvarno tu dugo. Međutim, dobro sam se snašla. Da. I to sam skontala da mogu da radim to. Zato se i trudila sam se nakon toga. Krenula sa takmičenjem i tako. Koliko je to bilo pre takmičenja? Pa ja sam pre takmičenja možda imala ukupno 10 svirki. Ništa posebno, ali voljela sam da radim. E, ti nekako uvek deluješ chill. Znači, kao da tebe ništa na ovom svetu ne može da poremeti. Je li to stvarno, ili se u tebi nešto dešava? Ili ipak postoji neki nervni slom pre tako bitne stvari? Naravno da postoji, ali ja, što ti kažeš, baš sam chill ovako i u društvu. I da. Nekako sam sa najbližima, najbliži mogu da me povrede i sa najbližima mogu da budem i luda i svakakva. Ali ovako kad eto, ti i ja sedimo, baš sam chill. Nekako da, i ti si chill, zajedno sam chill, šta je problem? Tako da, eto. Dajte bre nešto da popijemo, da vidimo kakva je Gia kad nije chill, šta se dešava. Da. Dobro, a kako ti je bilo odrastanje u Nišu? Jel voliš Niš? Volim Niš, ali nikada ja nisam bila nešto vezana za svoj grad, mislim. Evo i sada kad se vratim u Niš, baš sam pozvana kao jej, moj Niš, ali ne, ja sam tip osobe koja bi mogla da živi svuda. I kao ne bih mogla da se zadržim baš na jednoj destinaciji. Da budem u horoskopu? Vodolija. Dupla Vodolija. Tako da baš volim da... Što ti u horoskopu? Bik. Lav. Cool. Šta sam pričala? Da možeš da živiš na različitim, u različitim gradovima. Da. I kao... Baš mi nije problem da mjesec dana živim u Beogradu i sljedećih mjesec dana, ne znam, u Brazilu. Što je dobro za ovaj posao. To, s obzirom da ovaj posao donosi to da si stalno u nekom drugom gradu, nekoj drugoj državi, to je u suštini dobro. Da. Eto. Pa dobro, a s kim si se najviše družila osim Lejle u šovu? Da li si se nekome još toliko posvetila kao što si njoj? Pa Sanju sam jako, mislim i dalje jako gotivim i u kontaktu smo. Sa Sarom isto, se dobro slažem. Valentinu isto obožavam. I tako, mislim. Sa svima sam ja okej, ali eto, sa njima sam baš bila najbliža u tom momentu i tako je i ostalo sad, mislim. A kada ste bili u kući, ti si živjela u kući gdje većina naših IDJ show takmičara iz druge sezone. Kako je to izgledalo i mnogo me zanima, na primjer, iz vaše perspektive, kako je to kada ti sad znaš da treba da počneš da živiš sa skoro 12 ljudi, zavisi koliko je u kom trenutku, koji su potpuno nepoznati tebi. I kao sad svi živite u jednoj kući. Pa ja iskreno nisam imala problem sa tim, nisam toliko razmišljala o tome. Samo sam htjela da kao krenem, da gradim tu karijeru, pa makar, eto. Da. Na kraju se ispostavilo da nije uopšte strašno. Da. Mislim, svi smo se slagali, svi smo bili okej u kući. I onda nisam ni razmišljala. Ko te najviše nervirao? Joj. Pa ja sam imala svoj neki fazon da kad me ljudi nerviraju, odem u svoju sobu, pozovem svog dečka i bude mi top. Tako da nisam uopšte dopuštala da... neko utiče na moje raspoloženje. Da budeš chill. Naravno. Da. Tako da, ne znam. Možda me je Lejla zapravo najviše nervirala. Da, u istoj sobi smo živjela i onda stvarno mi je nekad trebalo malo i odmora i od nje i od svih da ode negde, znaš, da se odmorim.
Naravno, to se nije desilo. Drugi takmičari su često pričali da je Lejla ustajala prva, da je najviše pevala od rane zore, tako da, verujem da su Lejla to te stvari. Lejla je baš bila posvećena šou. Da. Tako da, neću zaboraviti, samo da kažem, njene alarme jutarnje, gde, znači, 10 uzastopno, na svaki minut. Ona isključi jedan, ja kao dobro spavamo. Nakon toga, posle sekunde, drugi. I tako, bukvalno 10 minuta, gde ja poludim i na kraju ustanem pre nje fazu. Da. Tako da, oko toga smo se možda i... Da. Sa kim je možda voljela da snimiš duet i da misliš da bi bio jako uspešan? Iz prve ili druge sezone? Aha, od takmičara. Mm-hmm. Joj, pa trenutno možda sa Kostom, mislim, u nekoj daljoj budućnosti. Mislim da bi to zvučalo dobro. Nisam razmišljala ni o čemu. A jel si gledala prvu sezonu? Da. I ko ti je bio favorit? I što se nisi prijavila za prvu? Pa htjela sam da vidim kako će da prođe ta prva nekako, da dođem spremna na neki način, iako nikad nisi spreman realno. Najviše sam voljela u tom momentu Emela, Erminu, Stefana Šaja, sa Marinom isto, baš mi se svidala u tom momentu i tako, mislim. Da, da. Kada si gledala prvu sezonu i nekako sebe zamišljala na sceni u drugoj, šta si mislila da je najveći izazov tu? Izazov? Pa, sam po sebi izazov je da se pojaviš na toj sceni i da budeš dobar, da kao ne failuješ. Tako da... To je jedino. Prvi put kada si se ti pojavila, odnosno kada smo krenuli sa emisijama koje su se snimale na velikom stage-u, ti si pevala Alcatraz, jel da? Da. I kakav ti je tada bio osjećaj, ono, kad treba da izađeš na scenu ili kad si izašla, jel si kao bila lagana, jel si imala tremu, na što si se najviše fokusirala, kako si izabrala tu pesmu? Ja, pa baš puno pesama je bilo zapravo u opticaju. Sjećam se da par dana pred taj nastup sam baš bila ono u nervnom slomu skroz, jer nisam znala šta da pevam. Ono, zovem Lejlu, kukam, kao šta da pevam, čoveče, imam ovo, šta ćemo? Znači, ono, kao i pevaj mi tu, ja pevam sad 3 pesme za redom, pa kao biramo šta ćemo. Užas. Ali eto, na kraju sam to odabrala i ispostavila se kao dobra stvar. Šta si me pitala još? Pa, jel si imala tada neku vrstu uzbuđenja s obzirom da treba da nastupiš na velikom stage-u? Da? Mislim da smo svi u tom momentu jedva čekali da kao dođemo na tu scenu i da pevamo. Da. Jer pre toga je sledila ta pauza posle audicije gde ništa nismo radili i baš smo jedva čekali da kao konačno budemo na sceni, da nas komentarišu, da ne budemo na TV-u, da ljudi gledaju naše nastupe. Tako da sam bila lagana. Jel si ti beše, sad ne znam da li ću pogrešiti, ali čini mi se da si ti prva zapravo bila prozvana za ulazak u top 12, da? Da. Kakav je osjećaj onako kad čuš svoje ime prvo prozvano da ulazi u top 12? Pa, Nataša je pre toga, posle nastupa, komentarisala da nešto je napomenula kao volela bih s tobom da radim i kao jedva čekam. Aha. Tako da sam ja već u tom momentu bila pozoru. Postavila si da ćeš ući u top 12, da? Kao pitanje je trenutka samo kada će me prozvati. I nekako svi smo ono stajali, grlili se kao ko će, kao da. I je bilo opušteno kao radit ću sa Natašom, to je već rešeno. I baš sam bila opuštena. Da. Ne znam što da kažem, uglavnom... Dobro, uglavnom nekako da. I to ti je bilo čio. Ali nisam očekivala iskreno da me prvu prozove. Da. Ali dobro, kao, to je big deal, iskreno. Jeste, baš mi je. Da li se bojiš medija? Na koji način? Pa da možda krenu da kopaju po tvom privatnom životu, po tvoj prošlosti, možda po nekim stvarima o kojima ne želiš da pričaš. Dobro, ja sam mlada, tako da nemam neku prošlost sad kao da mogu da iskopaju. Ali ne bojim se, mislim. Niti sam ja tip osobe koji se kao bavi svime time. Pa postoji opcija, znaš, na primjer, imaš recimo izvođače koji bi rado napravili na primjer neki skandal da se pesma podigne. Razumem. Da li bi možda nekad to uradila? Pa ne bih. Ali onako mali skandal? Pa dobro, možda neki mali. Šalim se, ne bih. Za sad ne bih.
Možda ako poludim nekada u budućnosti, pa. Da. Ali trenutno ne. Baš mi je cilj da radim pesme, vidim da se to ljudima sviđa. Tako da ću se potruditi da radim ono u čemu sam najbolja. U skandalima nisam za sad nešto. Dobro, a i reci mi, da li si spremna da sada pogledamo kako izgledalo snimanje tvog spota? Idemo behind the scene, može? Naravno. Idemo da gledamo behind the scene Džinog spota. BTS. Znam da priča ceo grad, da nezahvalna sam, što ne poštujem kraj. Drago mi je što ste tu sa mnom. Danas atmosfera je predobra. Obzirom da je ovo moje prvo zvanično snimanje spota, mislila sam da će biti jako, jako teže, napornije. Zapravo nije. Uživam u svakom segmentu i u svemu. Iako je bilo nekih možda nervnih slomova, kao što moja pesma, kao što je naziv moje pesme Nervni slom, bilo ih je na snimanju zbog nekih tako sitnica, ali nosim se sa tim odlično i mislim da će na kraju ceo projekat izgledati jako, jako dobro. Ja neću nikad daj šta da. Jako mi je bilo zanimljivo snimanje scene u automobilu gde su paparaci svuda oko mene, tako da možda to, ali još uvijek nismo završili sa svim scenama, tako da možda bude još nečega što nadmaši tu scenu. Dobro, najzahtevnije? E pa upravo morat ćemo snimiti kasnije scenu sa igračicama, sa plesačicama, pa možda će mi to biti najzahtevnije zapravo, jer nisam neko ko pleše, pa ćemo malo raditi na tome. Ako preživim opet ovaj nervni slom, odmah vodim društvo negde da pravim lom i da nađem nekog tvog da ispričati sve. Pa nije trema, više je neka nervoza i ta neka anksioznost koju imam uvek i pred svaki nastup i evo sad pred snimanje spota. Ali kao što sam rekla, trudim se da sve to stavim po strani i da uživam u trenutku, da sve to lepo teče kao što i teče i zadovoljna sam kako napredujemo za sad. Ja neću nikad daj šta daš, a ti me mrzi ko što znaš. Imali ste, dragi gledalci, prilike da pogledate kako je to izgledalo iza scene. Ti si komentarisala da ti je bilo lako da snimaš spot, bilo ti je lako da snimaš pesmu, to si sve isto tako nekako vrlo lako sve uradila, jedino što ti je bilo hladno. Kada si čula pesmu, da li si imala neke zamerke, bilo šta? Pa nisam imala zamerke. Jel bi nastavila da radiš sa Vuksanom i Morenom? Da. Mislim da sam s njima baš stvorila tu neku konekciju. Kao i sa Natašom. Skontale smo se, ne znam ni na koji način smo se skontale, tako i sa njima. Neko sam im verovala i očekivala od te pesme puno. Tako da je to. Jel bi više voljela da ideš u bržem nekom smeru, neke brže pesme ili neke balade? Pa, kao što rekoh, ne bih voljela da se zadržim na tom nekom jednom žanru. Voljela bih i balade, da snimam i brže pesme i možda neki drugi fazon, da ne idem baš u tom folk fazonu. Tako da vidjet ćemo, mislim. Tako sam na početku karijere, ko zna šta će mi pasti na pamet. Iz prošle sezone, ove godine Natali predstavlja, to jest takmiči se na Dori, u nadi da će predstaviti Hrvatsku. Kod nas je Đorđi. Da li imaš ambicije da odeš na Euroviziju? Pa meni je to stvarno prevelika stvar i mislim da kad bi se to desilo da ono, vrhunac karijera otprilike. Tako da, što da ne, mislim, ako se nađe neka dobra pesma
koja može da predstavlja našu državu, što da ne. Baš bi dobro. E sad, i da malo čačkamo po tvom ljubavnom životu. Do sada. Dakle, kada si imala prvog dečka? Sa 16 godina. Dobro. Da li si ljubomorna? Da li sam ljubomorna? U vezi? Pa u nekoj maloj dozi, da. Koja je ta mala doza? Ja ne mogu da verujem da sam to priznala. Pa kao stalo mi je do tebe, pa kao moj si. Kad si posljednji put izljubomorisala? Skoro. U vezi čega? E sad, Anice. Pa reci, reci. Ja ne sjećam se šta je bilo. Mislim, stalno se... Mislim da je ovo moment kad smo da nam razgaš nak. Slobodno raskomoti se, svesti se udobno. Ovo je sada najzanimljiviji deo. To. Jao, pa skoro je bilo, ne, mislim, svakodnevno ja imam to nešto. To je sitno, slatko. Jel postoje baš neka devojka koja te nervira ili generalno? Neka osoba. Pa da. Ne. Ne, ne, ovako samo. Ovako samo, mislim, i tako. Dobro, da li si nekad prevarila dečka? Nisam. Ne? To mi je odvratno nešto što ne smo. A jel te nekad neko prevario? Nije. Pa ne znam, ludost je recimo što moj dečko dolazi mesečno, pola meseca provede u Srbiji zbog mene. Da, to je baš lepo, to je baš ljubav. To, da. Koji je najgluplji ili najgori razlog koji si dala nekome za raskid ili da nećeš ideš na dejt ili da se ne vidite uopšte, neki dečko? Najgluplji? Pa nešto onako da te malo sramota što si to tako uradila. Pa nije se ni to desilo, ja mislim. Baš si fina. Jesi? Ili nećeš da kažeš? Moraš da proverim sa Lejlom da li je to sve ovako kao što pričaš. Mislim, nisam ja imala toliko nekih ozbiljnih veza i to da bi... A koliko si imala? Ovo je prva ozbiljna. Prva ozbiljna? Da. Dobro, znači tek si se zaljubila. Zapravo za nekih 6-7 mjeseci ćemo da, moći ćemo da kopamo onako baš fino po tvom ljubavnom životu. Dobro, a kada su prijatelji u pitanju, koliko si otvorena generalno za nova poznanstva, da stičeš nova prijateljstva, koliko si zahtevna, mada rekla si da jesi zahtevna, vjerojatno i očekuješ neku lojalnost sa druge strane. Da li si možda u tom smislu nekad i bila povređena recimo? Pa, bila sam povređena što se tiče prijateljstva par puta, ali ja to baš nekako lagano rešim time da jednostavno sa tom osobom više nisam u komunikaciji. Mislim, ja kad jednom presečam, to je to. I nemam, jako sam nepoverljiva i što se tiče prijateljstva i ljubavi, baš samo u početku treba mi vremena dosta da nekom verujem. Ali kad počnem da ti verujem, budi siguran da kao imaš me za ceo život najlevanije. I reci mi, ko je tvoj celebrity crush bio? Ili jeste i dalje? Harry Styles. Ne, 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 sa naše scene. Sa naše scene? Znaš da nemam to? A moraš da imaš? A nema, majke mi nema. Sve devojčice su se u nekom trenutku ložile na nekoga. Ili na glumce, ne mora da bude pevač, ajde. Može da bude glumac, sportista. Standardni odgovor je uvijek Miloš Biković, Saša Kovačević. E pa da, ja stvarno nisam u tom fazonu baš kao Miloš Biković. Dobro, da, nisam ni ja. Pa eto. Pa ne znam, kao mala sam najviše slušala Harry-a. Love you, Harry. Onda ćemo ostati na tome, dobro. Želim ti da uskoro, što pre da snimiš novu pesmu. Hvala ti puno, da čekam. Da bude, ja bih, evo, ako mene neko pita, ja bih opet voljela da bude brže, jer mislim da ti to baš to i mislim da će biti baš dobro da nastaviš i dalje u tom smeru. I da nam dolaziš ovdje često na televiziju, da snimamo emisije, da se družimo. I nadam se da ćemo te uskoro vidjeti sa dečkom u kvizu. Šta kažeš na to? Može. To može? Ništa onda zakazujemo to. Čućemo se, čućemo se oko toga. Eto, ni to neće da nam obeća. Hvala puno. Pa neću, blago. Hvala ti mnogo. Hvala ti puno. To je bila naša Gia. Nadam se da ste vi uživali u ovom intervju.
Ako želite da vidite sa dečkom u kvizu, pišite nam, naravno. Mi ćemo se potruditi da je dovedemo i da budu jako zanimljiva pitanja. Ostanite uz najbolju muzičku televiziju i vidimo se sledećeg petka od 20 časova. Ćao!